Od drugog očekuj ono što budeš drugom učinio. Ko se svađa s pijancem, vređa odsutnog čoveka. Svaka glasina može da izazove nesreću. Kad je sreća naklonjena, ona dolazi na vrata. Ko brzo sudi, brzo se i kaje. Zaljubljen zna šta želi, ali ne zna šta zna. Zaljubljen budan sanja ono što sumnja. Voleti i biti razuman tek se Bogu dopušta. Roditelja voli ako je pravedan, inače ga trpi. Ako trpiš greške prijatelja, praviš svoje. Prijateljstvo uvek koristi, a ljubav i škodi. Nesreća otkriva da li imaš prijatelja samo po imenu. Žena ili voli ili mrzi, trećeg nema. Treba se roditi ili kao kralj ili kao ludak. Slabu vojsku sloga čini snažnom. Tvrdica je sam uzrok svojoj bedi. Dobar glas je druga očevina. Više dobročinstava prima onaj koji zna da vrati. Ko kaže da je učinio neko dobro, traži da mu se ono vrati. Dva put pobeđuje onaj koji samoga sebe pobedi u pobedi. Dobar glas svoj pravi sjaj stiče u mraku. Najgore je navika na sreću. Dobro mišljenje ljudi o nama je sigurnije nego novac. U dobroga čoveka gnev brzo nestaje. Dobro je u tuđem zlu videti ono što treba izbegavati. Čuvaj se da veruješ jednom prijatelju ako ga nisi oprobao. Nemoj da počneš nešto zbog čega ćeš se kasnije kajati. Razmotri šta govoriš, a ne šta misliš. Dobrim savjetom ćeš više postići nego ljutnjom. Strpljenje je lek svakom bolu. Zbog predomišljanja često propadne zgodna prilika. Razmisliti treba više puta, odlučiti jedanput.
Čuvaj ono što dan donese, brzo će doći da otme. Sutrašnji dan je učenik prethodnog dana. Sloga postaje milija posle nesluge. Duševni je bol teži od telesnog. Naročito veliko je neznanje ne znati da grešiš. I dlaka ima svoju senku. U želji je i brzina oklevanje. Bol i nevine ljude tera da lažu. Nepravdu mrze i oni koji je čine. Podnesi ono što je teško, da bi lakše podneo ono što je lako. Ono što se ne može izmeniti, podnosi, ne optužuj. Sreća kod čoveka više vredi nego pamet. Sreću ćeš brže naći nego zadržati. Uzdisaj bolove odaje, ali ne oslobađa od njih. Gnev poštenog čoveka je vrlo opasan. I valjana čoveka prilika često pokoleba. Siromaštvo tera čoveka da mnogo šta iskusi. Čovek koji ne zna da ćuti, ne zna ni da govori. Narod može biti moćan tamo gde vladaju zakoni. Pobeda je uvek tamo gde je sloga. Grešiti u sramnoj stvari je dvostruki greh. Lek uvredama je zaborav. Nemaštini nedostaje mnogo, a tvrdičluku sve. Zavist kazuje ono što vidi, a ne ono što u stvari postoji. Najmanje je potrebno onome ko najmanje i želi. I stara se slava gubi ako se ne pojavi nova. Ko dva zeca goni, ni jednoga ne uhvati. Kad tražiš istinu, daj slobodu jeziku. Šta god se radi sa uzdanjem u sreću, loše se radi. Zlo žive koji misle da će večito živeti. Ko želi da učini zlo, uvek nađe razlog.
Rđev čovek, ako i ne može naškoditi, ipak o tome razmišlja. Gde dođe strah, san retko ima mesto. Sreća najmanje uzima kad je najmanje dala. Ređe bi grešio kad bi znao ono što ne znaš. Jadno je uživanje gde je pomisao na opasnost. Žalosno je biti primoran da ćutiš o onom što bi želeo reći. Najbednije je živeti po volji drugoga. Srećan je čovek ako umre pre nego što sam pozove smrt. Mnogih se mora bojati onaj kojeg se mnogi boje. Što ne možeš izmeniti, podnosi onakvo kakvo je. Nužda otima ako ne daš ono što traži. Nevolju valja podnositi, a ne plakati zbog nje. Niko nije strahom došao na najviši položaj. Požuda ništa jače ne voli nego ono što nije dozvoljeno. Najveća pohvala je moći škoditi, a ne hteti. Nećeš lako za sebe sačuvati ono što se mnogima dopada. Nije ružan ožiljak koji stvara hrabrost. Nema tako dobre sudbine na koju se ne bi nimalo moglo požaliti. Opasnost se nikad ne može savladati bez opasnosti. O, kako je dug život nesrećniku, a kako kratak srećenome. Povoljna prilika se teško pruža, ali se lako gubi. Trajan brak ne stvara telo, već duša. Plašljivac vidi i one opasnosti kojih nema. Dobar glas se s pravom smatra najvećim nasledstvom. Ko očekuje da ga mole, umanjuje uslugu. Šta god daš dobrom čoveku, daješ sebi deo. Ono čega se plašiš, dogodit će se brže nego ono čemu se nadaš. Mlade ljude treba ubeđivati razumom, a ne silom. Prijatelje opomeni krišom, a pohvali javno.
Pobuna građana je neprijateljima zgodna prilika. Dobar savjet uvek nedostaje baš kad je najpotrebniji. Razum, a ne uzrast, nalazi mudrost. Slava obično dolazi kad joj je trud načinio put. Ludo je žaliti se na nesreću kad je tvoja krivica. Glupo je plašiti se nečeg što ne možeš izbeći. Dužnost dobronamernog čoveka je da prvo posavetuje, pa onda da ispravi. Gde nema straha, rađa se ono čega se treba bojati. Kad greši stariji naraštaj, mlađi se uči zlu. Gde god ima stida, tamo se uvek poštuje vernost. Napor se raduje kad vrlinu vidi kao nagradu. Vrlo važno je da li si mudar po izrazu lica ili po prirodi.